Po tvojoj priči imam utisak da će konkurs u ministarstvu baš biti stegnut, hajde takav izraz da uzmem. Imaš povratne informacije, sasvim kratko, ne moramo u detalje. Kako procenjuješ ovo na lokalu? Pa sve ono što je napisano u zakonu treba da bude mnogo bolje za sve radio stanice. Treba da bude, ako tako mogu da kažem, transparentnije, bolje. Dakle, samo oni koji su najbolji i koji imaju najviše bodova ući će u komisije, kako u lokalu, tako i na Republici. Tako da je to zapravo bila ideja zakona, da se boduje sve posebno u biografijama i da zapravo oni koji imaju najviše bodova budu u članstvu komisije, bilo u lokalu, bilo u Republici. E sada, u lokalu je većina i završena konkursa, nadamo se uspešno. Mi kao Rap Srbija smo poslali svuda naše predstavnike, gde god je to zatraženo, od strane naših članova, to je praktično naš način na koji mi radimo, i poslali smo izbodovane biografije. E sada, negde gde su bili oni koji imaju više poena, prošli su oni, negde gde smo mi bili sa onim članovima koji imaju više bodova, prošli smo mi, ali u svakom slučaju sve to je izbodovano i sve je mnogo transparentnije nego što je bilo ikada. Tako će biti i na Republici. Mi čekamo sada da dobijemo rezultate, još ne znamo ko su. Mi smo predložili nekih 5 članova za komisije. Naravno, izbodovali smo njihove biografije i tu će također biti, pobedit će oni koji su bolji, koji ima 100 bodova, 95, 98, može da se nada da će ući, oni koji imaju 50, 60, ne znam da li će se kvalifikovati, ali sve zavisi od toga ko se sve prijavio, mi to još uvek ne znamo, ali nadamo se da ćemo, pošto imamo i mi veoma kvalitetnih ljudi koji su izbodovani sa najvećim brojem bodova, nadamo se da ćemo biti i mi, kao i uvek, u republičkim komisijama. Na ovo pitanje sasvim kratko, ali moram da te pitam, ne mogu. Čiji je teži potpis? Ministra ili gradonačelnika ili predsjednika opštine? Imam utisak da se stav komisije kod ministarstva više vrednuje i sluša, a da ovde na lokalu ima klimanja. Ovo klimanja je divan izraz. Neću grubiti. Ja zaista tako nešto ne mogu ni da odgovorim, niti da znam. Mislim, mi sve što uradimo je naše, da pošaljemo članove komisije i da verujemo u to da će članovi komisije uraditi najbolje. A što se tiče ministra, sa njim smo zaista, imamo jedan izuzetno dobar odnos kao Rap Srbija i dogovaramo se oko svih stvari vezano i za zakone i za sve. E sada, kad su komisije u pitanju i rad komisija, vi imate tu praktično ljude koji su članovi i koji boduju svaki projekat posebno. I na kraju dobijete toliko bodova ovaj, toliko ovaj, i na taj način se raspoređuje novac. Tako da je to ono što je praktično novo, doneo novi zakon.